ko preživi sad pričat će. Izgleda jednostavno, aha, nije jednostavno. Na kraju ću kao panda da završim ovaj video, transformacija u pandu. Zdravo svima, ja sam Milica i kao što vidite po naslovu, danas radim transformaciju u Anu Lazarević. Nju ste najviše tražili u prošlom videu, tako da sam odlučila nju da rekreiram, tj. Da se transformišem u nju ovog puta. Ako imate predloge za sledeću transformaciju, obavezno pišite ih dole u komentarima. Čitam komentare i lajkujem ih, tako da obavezno pišite dole. Ako niste, subscribeujte se i zapratite me na Instagramu i na TikToku i mi možemo da krenemo na ovu transformaciju. Ja sam gledala dosta Anine slike i uglavnom sam videla da uglavnom ima lokne. To ću posle da sredim, ali prvo ću se našminkam. Najviše vidim da stavlja eyeliner i da ima dosta prirodan make-up, tako da mislim da neće to toliko da bude teško. Ja se nadam, ne znam, vidjet ćemo. Svakako, krećemo od obrva za početak. Koristit ću senku za popunjavanje obrva, tako da i četkicu koja ne znam gde mi je. Prvo krećemo od senke, senka evo je tu i sada je stavljam na obrve. Ovdje mi je ogledalo, tako da odreću da se gledam. Oni imaju baš onako jake obrve, inače ja nju znam. I znam je od 2017. Ona ima baš lepe obrve. A ovaj sad ćemo da probamo da vidimo da li mogu da imam ja takve kao njene. Uz pomoć senke za oči. Vidjet ćemo da li će to da uspe ili ne. E pa imam i ovdje ogledalce, odlično. Još bolje odreću se gledam da budem više ka vama, da pričam vama. Da, upoznali smo se u Negotin, mislim da je Negotin bio, neki festival i znam da je bilo 2017. To je ono sigurica, tako da bilo je zanimljivo. Inače na tom festivalu je bio tipa i Janko, znači to je bio hit života. To su, znači bukvalno najrandom ljudi su bili na tom festivalu, ali svi su bili super. Tako da Anu od tad znam i bila smo na još par festivala zajedno. Moram malo ovako da ih produžim zato što su njene takve. Pa ćemo da vidimo da li će to da uspe ili neće. Pa ja mislim da sam ja na vrlo dobrom putu da bude to kao kod nje. Volim kad su me nejednake obrve, stanite sad. Sad moram da ih izjednačim. Ja pokušavam maksimalno da iskopiram make-up lookove, tako da nadam se da to dobro radim. Ma da mislim da to dobro radim, realno. Okej, mislim da je to to. Koliko ja vidim na moj slici, ona nema ništa na očima, nikakvu senku, tako da prećemo odmah na eyeliner. I bukvalno nju je baš tanak eyeliner, ide samo malo na gore, tako da nadam se da ću to uspjeti da ubodem. Samo malo, idemo. Ko preživi sad pričat će. Znači, idem ovako. Ne znam je li dobro, mislim da je dobro. Možda sam malo trebalo da bude duže, ali to ću polako. Bitno sam ja oblik ubola, to mi je suština svega. Možda malo treba na više da ide, ne znam, tako mi je nešto delovati. Sad ćemo ovako malo u prsto. Opa. Nisam trebalo ovoliko, nema veze. Nema veze. Znači, eyeliner kad stavim, ja sam u suštini na pola puta, jer to je najkomplikovaniji deo u ovom tutorialu, zapravo, to je u ovoj transformaciji. Vidjet ćemo kako će to da ide i da li će da ide. Evo ga. Ne znam što mislite, da li je ovo dobro, valja li ili ne. Evo da dodala sam malo ovdje, idem sad da radim drugo oko. Naravno, ako drugo oko ispadne lijepo, prvo ne može ili suprotno, u mom slučaju suprotno, pošto vidite ovo oko je katastrofa. Sad ću ovo da obrišem i opet ću ovaj kraj samo da odradim i ovdje pored sebe micelarnu vodu spas. I nadam se da ću uspjeti lijepo da odradim ovaj kraj, jer baš nije jednostavno, izgleda jednostavno. Aha, nije jednostavno. Nije lako, ali je jako. Razmazala sam se cijela. Ne, nema vese. Pokušaj drugi. Au, da udahnem i da... Ovo je kritično. Ovo je kritično. Ovo visi će me hvata panika. Ja ne znam inače kako ću joj posle da ubijem kosu. Zato što meni je kosa mnogo teška za ubijenje. Uopšte neće toliko dugo da drži lokne. I ovo pokušaj peti. Ovoj, aj sad. Nije dobro. Nije dobro. Jo bože, bukvalno bi bio lakše mene liner od Barbie Afrike. Bukvalno samo debelo i cepaj. A ovo mora tanko, tanko, precizno. A ne da nisam precizna. Ovo možda samo mogu ovako da podvučem i možda nešto može da zaliči. Mada teško.
Joj, ljudi, ja sam samo zeznula još više, joj. Na kraju ću kao panda da završim ovaj video, transformacija u pandu. 2000 years later. Evo me nazad, morala sam bukvalno da skinem eyeliner odavde i da bih opet odradila sve, da bude makar ono jednako, ne mora baš ono idealno jednako, ali da ne bude tipa ovde jedan kraj, ovde drugi kraj, kao što je malo pre bilo. Mislim, nije baš tako, ali razumete. I ona ovde nema trepavice, tj. Nema veštačke trepavice, stavila sam maskaru i sada ću vam pokazati jedan tips and tricks. Dakle, ovo je od Evelina. Nemam nalepnicu što sam je skinula, ali ovo je mnogo dobro, sad ovo je kao za brži rast trepavice, ali ono što nisam primetila, ovo je nešto rastu, sad rastuša trepavice od ovoga, ne znam je li do mene ili šta, ali ovo je mnogo dobro kad stavljate maskaru, zašto? Ovo sam videla kod neke naše tiktokerke i kupila sam, rekao hajde probam da vidim i stvarno radi. Znači ovo prvo namažete ovako normalno kao što biste mazali običnu maskaru. Ovo plus dobra maskara, ne možete pogrešiti. Stavila sam sad ovaj primer i sad preko njega stavljate maskaru. Bitno je da bojate neku dobru maskaru. Ja sam uzela ovo od Golden Rose jer stvarno, ljudi, mnogo dobra. A nije ni skupa, tako da uz ovaj primer, mislim i bez primera je ona dobra. Ja sam koristila prije Maybellinovu, onu srebrno ljubičastu i ona je dobra. S tim da je ovo kao jeftinija, a htjela sam da provam Golden Rose. Inače mislim da sam koristila ovu narandžastu od Golden Rose. Ta-da! Vrijeme je da stavim sad puder, korektor i ostalo. To je prvo primer ide me puder, korektor i to. Ono nešto nema mnogo šminke, tako da neću ja nešto mnogo da stavim. Stavim ovaj primer da bi mi lepše stajao puder. Onda ću da stavim ovako. Uj! Puder ću se ostavim rukama i to vrlo malo, zato što ona ide na taj natural make-up look. I samo da ja namestim onda lepo moje ogledalce. Ogledalce moje, najlepše na svetu, reci mi koje. I bukvalno stavljam kao kremu. Inače, ako neko ima predlog za dobru BB kremu, nek mi kaže, zato što planiram da pređem u BB kreme da malo... Zato što nekako mislim da su laganije i ne treba mi toliko puder više. Zato što prije sam stavljala puder mnogo i bukvalno sam se za školu šminkala, onda mi je krenulo da me baš mrzi da se šminkam za školu. I nikad nisam koristila BB kreme, uvijek sam pudere koristila. Pa kao ajde, ako neko zna dobro neku BB kremu ili tako, ili CC, ne znam čemu razlika između BB i CC kreme, ali nema veze. Svakako ima neki predlog, neka mi piše dole. Evo ga najjači korektor na svijetu, Essence-ov, također Catrice-ov isto dobar, ali ja u posljednje vrijeme baš koristim ovaj Essence-ov i mnogo je dobar. Bukvalno volim ga mnogo, ima ekstra pokrivnu moć, tako da... Ako vam treba neki jeftini, ali dobar korektor, znači ovo vam je preporuka života. Ne znam da sam to rekla u prethodnim videima i da li sam ga toliko ishvalila, ali ima mnogo dobar korektor, bude li okej. Ali korektor je mnogo dobar. Stavljam puder u kamenu, Rimmelov, svuda preko lica, ona nešto nema, koliko je vidio, ni rumenilo, ni highlighter, ni... Bukvalno išla je na natural makeup look, tako da idem i ja. Sve što radi Ana, radim i ja, tako? Pošto se transformišem, jel, u nju. I vidim da ima nešto na tipa labela ili tako nešto, nema konkretno kavi, tako da sam i odlučila stavim ovo labela na... Usne, ja mislim da ovo sa mirisom trešnje. Ja mislim da je trešnja. Nešto na to foru, neka voćkica. Vidite kako sad su mi malo rozikastije usne. Sljedeća stvar koju treba da uradim jeste da uvijem kosu, tako da... Evo me! Sa frčkavom kosom u loknama. Nadam se da vam se sviđa, meni se sviđa kako je ispalo. A sada je vrijeme da se presvučem. Evo, presvukla sam se. Ovo je nešto najsličnije što sam mogla da nađem. Da se uklapa uz outfit. Plave boje isto kao i njeno. Tako da, ja se nadam da vam se svidio ovaj video. Ako jeste, lajkujte ga, subscribeujte se i mi se imamo sljedeći puta. Ćao!